iskren da budem, niko nije očekio ovakav preokret u poslednjoj četvrtini, svaka vam čast. Odakle snaga, ne znam. Ne znam, stvarno, evo, ja sam mrtav. Mislim se odavno umorio na nekoj utakmici, stvarno je bila zahtjevna. Bravo, ovi... Go, dođe. Stvarno je bila zahtjevna. Ovo, imaju ovog centra izuzetno jak, dominantan. Druja. Mi smo mogli da ga zaustavimo u prvom poluvremenu, u drugom poluvremenu smo promenili malo neku taktiku, borili smo se. I eto, valjda zaslužena pobjeda na kraju.